Umeđu vremenu, već je obavešteno da ste 15. septembra 2009. godine uputili žalbu predsedniku suda, u kojoj sporite odluku sekretarijata od 10. septembra 2009. godine, a u kojoj se potvrđuje gore navedena odluka od 28. novembra 2008. godine. Vous avez donc utilisé à juste titre les voies de recours qui vous sont... Vi ste se dakle poslužili svim mogućnostima za žalbu koja su vam stajala na raspolaganju, a u skladu sa pravilnikom o postupku i dokazima. S tim u vezi, veće podsjeća da je u svojoj odluci od 9. aprila 2009. godine žalbeno veće ponovilo da pretresno veće ne može da prisvoji prava koja su izričito dodeljena nekom drugom organu. Inherentno ovlašćenja pretresnog veća da interveniše kako bi obezbedio pravičan postupak može da se primenjuje samo kada se iscrpe svi mogući postojeći oblici žalbe. Shodno tome, veće smatra da u ovoj fazi nije nadležno da donese odluku u vezi sa vašim zahtevom. Međutim, veće bi eventualno moglo da interveniše kada mogućnosti žalbe koje su izričito predviđene pravilnikom budu iskorišćene. S obzirom na to da se pitanje odnosi na zaštitu vašeg ključnog prava na pravični postupak. Eto, gospodine Šešelj, ukratko govoreći, kada je reč o gospodinu Krasiću, neophodno je pričekati da predsednik suda donese odluku o žalbi koju ste vi podneli. I u slučaju da predsednik suda donese odluku koja vama ne bi išla u prilog, tada možete da se obratite zahtevom ovom pretresnom veću. Poslednja usmena odluka 20. oktobra 2009. godine odnosi se na zahtev 426 optuženog koji je zaveden 6. oktobra 2009. godine. Gospodine Šešelj, vi ste veću predali jedan zahtev koji je zaveden 6. oktobra 2009. godine, a odnosi se na navode o rđavom postupanju u pritvorskoj jedinici. Žalite se na to da su nadležni iz pritvorske jedinice odbili da dostave vašim saradnicima izvesni DVD snimak. Veće skreće pažnju da pravilo 80 i 81 pravilnika pišu o pritvoru i u njima se pritvorenom priznaje pravo da podnese žalbu kada je reč o uslovima u koji vladaju pritvoru. Taj postupak je podrobnije opisan u pravilima od 1 do 7 pravilnika, a koji se odnose na to kako osoba u pritvoru može da podnese žalbu. Veće smatra da iz razloga sličnih onima koji su izneti u odluci koja se odnosi na vraćanje privilegovanog statusa gospodinu Krasiću, u ovoj fazi
veće nije nadležno da donese odluku o vašem zahtevu. Međutim, veće bi eventualno moglo da interveniše kada mogućnosti žalbe koje su izrečito predviđene budu upotrebljene. Tim pre što se ovo pitanje odnosi na zaštitu vašeg osnovnog prava na pravično suđenje. Veće dodaje i to da je veće dobio obaveštenje od sekretarijata da je i ovako i onako to pitanje dostave DVD-a već rešeno. Dakle, gospodine Šešelj, kada je dakle reč o ovom zahtevu 426, vi najpre treba da se obratite predsedniku suda sa žalbom, a tek po završetku tog postupka, ukoliko odluka ne bude išla vama u prilog, možete da se obratite sa zahtevom pretresnom veću. Bien, voilà ce que je devais vous dire. Eto, to je ono što sam želao da vam saopštim. Od kako smo se sastali poslednji put. Želite li vi nešto da istaknete? A potom ću isto pitanje postaviti tužilaštvu. Pa ja bih imao nekoliko reči, ako dozvoljavate komentar tih vaših odluka, a nešto sam posebno pripremio, koje nije u direktnoj vezi sa vašim odlukama, da pokrenem na ovoj statusnoj konferenciji. Gospodo sudije, ja moram iskreno da vam priznam da sam očekivao takvu vašu odluku. Jer bez obzira na svu galamu koju sam povodom toga dizao, ja nisam dovodio pitanje vaš moralni integritet i profesionalni dignitet. To sad moram da vam priznam. Odluka da se odbaci zahtev tužilaštva o nametanju advokata je jedina ispravna odluka. Jer advokat bi mi se mogao nametnuti kad bi pravio nerede u sudnici. Pa me izbacite jednom, dva put, tri put, pa vidite da to ne ide, e onda se može nametnuti advokat. To je jedini način da mi nametnete advokata. I vi ste to ispravno shvatili i doneli ste ispravnu odluku. I druge dve vaše odluke mislim da su ispravne i ja sam sada spreman da čekam šta će da odluči predsednik suda, odnosno sudija Mehmet Ginej, pošto se predsednik suda izuzeo se i zamenik predsednika suda iz tog odlučivanja, pošto su ranije učestvovali u nekim sudskim većima koja su se sa mnom bavila. Nadam se da vaša odluka znači da ćemo za koji dan nastaviti sa izvođenjem dokaza optužbe i saslušanjem preostalih svedoka u onih 5 sati i 15 minuta. I da će tu tužilaštvo racionalno da iskoristi svoje vreme, da će odustati od svedoka koji ne potkrepljuju optužnicu. Dakle, svedoka o obrascu ponašanja i bilo čemu drugom. Jer je takvih svedoka dovoljno izvelo. Na osnovu obrasca ponašanja niko ne može da se osudi, može samo na osnovu učinjenog krivičnog dela. Dakle, tužilaštvo ima dovoljno vremena i to svoje vreme treba pametno da iskoristi za razliku od dosadašnjeg postupanja, jer su mnogo vremena potrošili ni za što. Ono što ja želim danas da pokrenem, da li mogu to odmah sada ili ćete prvo tražiti, ponuditi tužiocu da se izjasni ako ima o nečemu. Je donnerai la parole. Predsedavajući, sudija, ne, tužilaštvo, tu ću dati reč posle, možete da nastavite. Ja sam se danas spremio da pokrenem nešto što sam pokretao već dve godine. Te dve godine, tada to do duše nije bilo uspešno i to je bilo putem pisanog podneska. Sad sam našao nove argumente, a i desile su se mnoge nove stvari u ove dve godine, koje mi daju dodatni prostor za pokretanje ovog problema. U anglosaksonskom pravu
Veoma značajnu ulogu igra takozvana doktrina zloupotrebe postupka. I pošto se procesno pravo ovoga tribunala pre svega zasniva na anglosaksonskom procesnom pravu, sa elementima kontinentalnog, naravno, uz određene modifikacije, mislim da ta doktrina zloupotrebe postupka, pogotovo što je njena primenjivost potvrđena na Međunarodnom sudu za Ruandu, može i u ovom slučaju primeniti. Ja sam ovde već 7 godina. Nedostaju još 4 meseca. Ali može se zaokružiti vrlo lako. Ta 4 meseca će brzo da proći. Dakle, suđenje mi nije završeno u razumnom roku. 5 godina sam čekao na početak suđenja i tada su sistematski u tih 5 godina kršena moja procesna prava. Tako rekući, od dana pojavljivanja u Haškoj sudnici u februaru 2003. godine, tužilaštvo je nastojalo da mi nametne advokata. Jer je videlo za sebe jedinu šansu u tome. Vi ste videli, gospodo sudije, ja sam podnosio i podneske i zahteve za pokretanje postupka zbog nepoštovanja suda, kakvim metodama se tužilaštvo služilo, ucenjujući, potkupljujući potencijalne svedoke. Kod nekih su uspeli, kod nekih nisu. Vi ste videli koliki je broj svedoka davao lažne iskaze u ovoj sudnici. I mogli ste se uveriti kako sam veoma lako izlazio na kraj sa takvim svedocima. Karakterističan primjer onog mesečnog svedoka 0,08. Najupečatljiviji je. Dakle, tu ima dosta elemenata na kojima se može primeniti teorija zloupotrebe postupka. Ja sam pre nekoliko dana našao odluku Doma Lordova, reče o Domu Lordova u Velikoj Britaniji, gornjem domu parlamenta, od 24. juna 1993. godine. To je predmet Kraljica protiv Horsferry Road Media Treatment Corpsa, ex parte Bennett. I vrlo kratak citat ću vam izneti iz toga. Sud ima diskreciono pravo da zaustavi bilo koji krivični postupak ukoliko postoji strah da bi suđenje moglo predstavljati zloupotrebu samog postupka. Ili, pod jedan, zbog toga što je nemoguće, obično zbog zakašnjenja, optuženom osigurati pravično suđenje, ili dva, zbog toga što tražiti od suda da optuženom sudi u okolnostima konkretnog predmeta predstavlja za sud potvrdu osjećaja za pravdu i korektnost. Kao krunski argument, ja vam ponavljam podatak. Mr. Sešel, the interpreter has asked if you could speak more. Sudja Harvold, gospodine Šešelj, prevodila ću vas moje dogovorite stvari da ponovite posljednju rečenicu. Hvala vam. To je dovoljno, ovaj drugi stav da ponovim. Nadam se da je dovoljno. Zbog toga što tražiti od suda da optuženom sudi u okolnostima konkretnog predmeta predstavlja za sud povredu osjećaja za pravdu i korektnost. Ja sam, gospodo sudije, već iznosio podatak iz knjige Carle Del Ponte da je Zoran Đinđić prosto moljakao, tražio da budem uhapšen i da se nikad ne vratim iz Haga. I nije on jedini političar koji je to tražio. Ja sam vama to pomenuo u vreme dok nisam pročitao knjigu Carle Del Ponte. Kad sam je pročitao, video sam da je bilo i drugih političara to zapadne orijentacije koji su čak pre Zorana Đinđića, godinu dve pre njega, takve zahteve isporučivali Carle Del Ponte i ona otvoreno o tome piše. To je krunski dokaz da je ovde došlo
do zloupotrebe postupka. Kao da je doktrina cela sazdana na upravo ovom primjeru iz prakse. Šta je ovde bio cilj? Ljudi koji su podigli optužnicu znali su unapred da nisam umešan ni u jedan ratni zločin. To sam i ja znao jer sam se 10 godina prsio i natio sa Haškim tribunalom i zazivao ih da me optuže. I govoreći da ću odmah spakovati kofere i otići u Hag čim optužnica bude podignuta. Ja sam avionsku kartu kupio pre nego što mi je predata optužnica. Dakle, nisam se ja toga ni bojao, ni sam od toga bežao. Ali je cilj bio da me uklone iz srpskog političkog života. I sada, pošto je očigledno da mi se ne može dokazati ni jedno krivično delo, zloupotrebom postupka tužilaštvo zahteva da se što više prolongira okončanje ovoga procesa. Da ovo traje, taj dok traje ovaj tribunal, kakav god bio ishod posla. To je također vrsta zloupotrebe postupka. Još je važna jedna stvar. Kod doktrine zloupotrebe postupka otvara se pitanje, ako ta zloupotreba postoji, da li Međunarodni sud ostvaruje svoje diskreciono pravo odbijanja da sudi optuženo? Drugo, Međunarodni sud ostvaruje svoje diskreciono pravo odbijanja da sudi optuženim ako je došlo do izrazite povrede prava optuženog. Ja mislim da je moj boravak u Hagu 7 godina bez prvostepene presude dovoljan dokaz da je došlo do povrede mojih prava. A u jednom predmetu Barajagviza Međunarodnog suda za Ruandu, u odluci po žalbi naglašava se da se diskreciono pravo ukidanja optužbi ostvaruje u svetlu ozbiljnih i teških povreda prava optuženog koje bi se pokazale štetnim za integritet suda. Ja mislim da je celi ovaj postupak koji je protiv mene vođen doveo u pitanje integritet suda. Ne integritet sudskog veća, nego integritet celog Haškog tribunala. Ako je Haški tribunal uopšte imao neki integritet, jer ja bi to dovodio u pitanje i po nizu drugih predmeta koji su ovde vođeni, postupanju prema optuženom, ponašanju advokata, ponašanju tužilaca, ponašanju svedoka i tako dalje. Mnoge stvari koje je tužilaštvo izvodilo u ovom procesu, ono je radilo i u drugim procesima, ali im je tamo mnogo lakše prolazilo. Zašto sam vam sve ovo izneo? Ja mislim da je vreme da vi kao članovi sudskog veća razmislite i odlučite da li je ovde došlo do ispunjavanja elemenata koje doktrina zloupotrebe postupka smatra dovoljnim da se donese presuda o odbacivanju optužnice zbog teških povreda mojih prava kao optuženog. Naravno, kad biste vi doneli takvu odluku, to bi me možda lišilo mogućnosti da kroz 2 ili 3 godine trijumfujem definitivno na tužilaštvu kad mu oborim sve s čime nastupa, razbijem u parčad celu optužnicu, ali se sad nameće pitanje da li su vredne te 3 godine čekanja. Pošto sam ja u dilemi da li su one vredne čekanja, ja prepuštam vama da odlučite, jer ja ću se prilagoditi jednoj i drugoj varijanti. Nije meni teško da se nosim sa tužilaštvom, vi ste mogli da se uverite da ja čak uživam u tome. Da sam ja u sudnici u svom elementu. Ali ima li ovde uopšte nešto novo da se kaže? Kad su sami veštaci
i svedoci tužilaštva opovrgli sve navode optužnice protiv mene. Imali ste prvog veštaka optužbe o govoru mržnje, kako se ono zvaše, nije ni važno, koji je u sudnici rekao da kod mene nije našao govor mržnje. On je napravio neku kvalifikaciju oštrine govora od 1 do 5 i za moje govore otprilike rekao da su na nivou 3 i da ne dostižu govor mržnje. Imali ste vojnog eksperta, kako se on zvaše, valjda Tunens, koji radi za tužilaštvo, koji je rekao da u Krtkovcima nije bilo napada na civilno stanovništvo. Ako njihov ekspert kaže nije bilo napada, o čemu se onda ovde raspravlja? Bez napada na civilno stanovništvo nema krivičnog dela, progona. Ne može se primeniti član 5 statuta. Videli ste tu famoznu izjavu da sam huškao na zločine u Zvorniku, da je lažna, i da je sam događaj u kome je svedok pričao da se desio 2 godine ranije, da ga čak ni istorijski nije locirao kako treba. Videli ste koliko se razlikuju svedočenja ovo troje svedoka koji su svedočili da sam u Vukovaru izjavljivao da nijedan ustaša ne smije živ izaći, iako ih je svu trojicu instruisao general Aleksandar Vasiljević. Jedan kaže u kući, drugi kaže pred kućom, treći kaže na ulici, a ispostavilo se da je zapravo taj podatak naknadno upisivan u beležnicu jednog od njih. To su vam samo neki karakteristični primjeri. Setite se svedoka koji se pojavio u sudnici da svedoči jer mu je tužilaštvo urgiralo da dobije stalni boravak u nekoj zapadnoj zemlji. Setite se svedoka sa velikim kriminalnim dosijeom koji su ovde izrešetani u nakresnom ispitivanju odustali od svega. Setite se svedoka za koga je tužilaštvo ustanovilo da laže, pa ste mu ovde doveli advokata da pazi da tu laž ne ponovi, da ne bi išao u zatvor. Svašta je ovde bilo. Dakle, da ne dužim više, ja sam vam izneo svoj zahtev, nadam se da ćete o njemu razmisliti i da ćete o njemu odlučiti, ali u svakom slučaju mislim da bi trebali da odlučite ukoliko tužilaštvo nije spremno da odmah nastavi proces. Da odmah nastavi sa izvođenjem preostalih svedoka. Jer onda nema šta da se čeka. Onda je zloupotreba na delu i vi kao sudsko veće treba da tu zloupotrebu suzbijete. Koliko sam imao. Ja, mislim se še lešomo. Dobro, gospodine Šešelj. Vijeće vas je čulo i ukoliko sam se dobro shvatio, vi sada podnosite usmeni zahtjev zbog zloupotrebe postupka. Kao argumente navodite odluku iz Doma Lordova, prema kojoj odluci svako suđenje sud može zaustaviti ukoliko dođe do ozbiljnog kršenja prava strana. Vi ste svoj zahtjev također utemeljili i na jednoj odluci Međunarodnog suda za Ruandu. Raspravno vijeće je čulo vaš usmeni zahtjev, tužilac vas naravno može odgovoriti na to, siguran sam da će on odgovoriti u pismenom obliku, zato jer se tu radi o jednom dosta važnom pitanju. I raspravno vijeće će onda donijeti odluku o tom vašem zahtjevu. A sada, sutkinja Latanti. Dopustite mi, željela bih da optuženi nešto objasni. Ja sam shvatila da u zadnjoj rečenici vi kažete da će sve to ovisiti o tome da tužilac neće nastaviti dovoditi svjedoke. Da li ste vi to rekli ili sam vas krivo shvatila? Da li ste vi rekli ako tužilac odluči da više ne poziva svjedoke?
Jeste li to rekli? Da prevod nije bio sasvim precizan, gospođo Latanci. Rekao sam, ako tužilac nije u stanju da odmah nastavi sa izvođenjem svedoka optužbe, ja znam da je vama kao sudskom veću teško da donesete ovakvu odluku. Ona bi bila presedan u Haškom tribunalu. Do sad još nikad nije donešena. Iako sam apsolutno ubeđen da su svi uslovi za njeno donošenje ispunjeni. Ali mislim da će za vas kao sudsko veće moći da bude primarno pri procenjivanju. Da li je tužilac u stanju koliko sledeće nedelje da počne, da nastavi izvođenje svojih dokaza, odnosno izvođenje svojih svedoka, ili nije. Ako ćemo mi sad čekati da prođe i nova godina, pa čekati proleće i ko zna koliko dugo čekati, onda je to besmisleno. Ja mislim da postoje uslovi da vi odmah donesete tu odluku bez obzira da li tužilac namjerava da izvede uskoro svedoke ili ne. Ali ono što bi za vas bilo veoma značajno pri donošenju takve odluke, ja mislim da bi bilo upravo to da li je tužilac u stanju da tako nešto uradi. Da li je on spreman za 10 dana da izvede prvog svedoka ili za nedelju dana. Nadam se da ste me sada razumeli, da je sad prevod bio bolji. Željela bih reći da je prijevod sigurno bio precizan. Možda sam ja bila neprecizna. Kada sam ponovila ono što je rečeno. Pa dakle, da otklonimo svaku sumnju. Vaš zahtjev ovisi o tome da li znamo da li će se vijeće nastaviti za tjedan dana. Da ili ne? Da li vaš zahtjev ovisi o tome? Sad ste vi moj zahtjev prilično pojednostavili, ali ja se naknadno slažem s tom vašom interpretacijom. Dakle, naknadno se slažem, iako mi baš zahtjev nije bio tako formulisan. Merci. Hvala. Monsieur le procureur. Gospodine tužioče. Možete nam reći kakav je stav tužilaštva u vezi s ovim zahtjevom? I isto tako, želite li govoriti još o nečem drugom? Optužba, dobar dan, časni sude. Želim spomenuti više pitanja o kojima je govoreno danas, a reći ću ukratko nešto i o zahtjevu gospodina Šešelja. No prvo želio bih obavijestiti sud da osim gospođe Birse i gospođe Bošnjaković, danas su sa nama i Safina Rašin i Aman Pašto, oni su naši pravni stažisti. A sada kad je riječ o usmenom zahtjevu koji je podnio optuženi, želio bih prvo reći da bi optuženom trebalo reći da u vezi s tim pitanjem dostavi pismeni podnesak, koliko želi insistirati na tome. Jer sada nije jasno da li optuženi traži da raspravno vijeće preispita jednu svoju raniju odluku, tvrdeći da postoje nove činjenične okolnosti, ili da li on sada samo ponavlja sve svoje argumente koje je već iznio mnogo puta. Da li je to dakle novi zahtjev ili ponavljanje starog zahtjeva? Zato mislim da bi bilo najbolje kada bi raspravno vijeće uputilo optuženog da to stavi na papir kako bi te stvari bile sasvim jasne. Ukratko, stav tužilaštva je sljedeći. Prvo, sva odlaganja do kojih je došlo tokom suđenja mogu se pripisati optuženom. Tu je bio štrajk glađu, kao i mnogi drugi zahtjevi za koje vi znate, koji pokazuju zašto je došlo do odlaganja u suđenju. Prema tome, nema nikakvog osnova za postavljanje zahtjeva kakvog je postavio optuženi po toj osnovi. Navodi o tome da optužba manipulira svjedoke ili da dovodi lažne svjedoke su neprimjereni i činjenično potpuno neutemeljeni.
Optuženi je također spomenuo pitanje knjige Carle Del Ponte i mislim da smo mi već dostavili jedan odgovor ranije u kojem smo rekli da on uopće pravilno ne citira tu knjigu. Nema nikakvog osnova za tvrdnju da optužba pokušava na proceduralni način zadržati optuženog ovdje zato jer se bojimo da će on na kraju biti oslobođen optužbe. Svi argumenti koje on iznio o tome da navodno nema dokaza u ovom predmetu nemaju nikakve veze sa zloupotrebom procesa. To su argumenti koje on možda može iznijeti u fazi pravila 98 bis jednom kad dođemo do tog trenutka. Dakle, to je ukratko stav optužbe o pitanjima koje je pokrenuo optuženi. Ali kao što sam rekao, ukoliko optuženi zaista ozbiljno želi na tome insistirati, mi predlažemo da podnese zahtjev u pismenom obliku. Ukoliko vi to ne budete odlučili tako, mi ćemo naravno dostaviti pismeni odgovor i na ovo što je danas usmeno rečeno, ali mi smatramo da ukoliko se o tome bude na pravilno način prosuđivalo, da bi on trebalo svoje argumente iznijeti u pismenom obliku kako bi bili sasvim jasni, zato jer su oni naravno važni. Posljednja stvar o kojoj želim nešto reći je odluka raspravnog vijeća po zahtjevu optužbe za prekidanje prava na to da se optuženi brani sam. Optužba će vidjeti, kada vidimo vašu pismenu odluku, da li ćemo željeti i javiti žalbu na to i da li će nam biti potrebna procedura po pravilu 73c2. Dakle, u svakom slučaju prvo moramo vidjeti pismenu odluku, a onda još imamo 7 dana nakon toga. To je sve što sam htio reći u ovom trenutku. Hvala. Predsjedavajući sudac. Gospodine Šešelj. Tužilac je ukazao na dva problema. I vi biste trebali vrlo precizno na to odgovoriti. Prvo, on smatra, to je naravno njegov stav, da biste vi trebali dostaviti pismeni podnesak u vezi sa ovim što ste upravo zahtijevali od vijeća. To znači prva stvar. Pa nas zanima vaš stav o tome. Drugo. Tužilac želi znati da li vaš zahtjev o zloupotrebi postupka je tek ponavljanje prethodnih vaših sličnih zahtjeva ili je to jedan sasvim novi zahtjev? Ja osobno moram dodati, nakon onoga što je rekla moja kolegica, sutkinja Latanci, da bih ja htio da nam vi kažete da li je taj zahtjev u vezi sa zloupotrebom postupka direktno ovisan o nastavljanju suđenja. Ili je to pak nešto što sa nastavljanjem suđenja nema nikakve veze. Dakle, 3 pitanja za vas. Imate riječ. Gospodine predsjedavajući, kad sam izlagao moj zahtjev, nisam ga dovodio u direktnu vezu sa nastavkom dokaznog postupka optužbe. Za intervenciju sudije Latanci, ja sam moj zahtjev malo modifikovao i prilagodio toj vezi. Dakle, najviše ga uslovio sposobnošću tužilaštva da u razumnom roku od recimo nedelju dana nastavi sa izvođenjem svojih dokaza, jer ja više ne mogu da čekam, osedeo sam čekajući, ne mogu da sedim u čeli i da iščekujem. Gospodin Markuzan je dugo u ovom predmetu, više od 2 godine koliko mene sećanje služi, i on bi trebao da zna da ovo nije ponavljanje zahteva. Sad moram da vidim kako će vam to prevesti. Ovo je ponovni zahtev. Dakle, već sam jednom podnosio zahtev na bazi doktrine o zloupotrebi postupka. Ali to nije ponavljanje nekadašnjeg zahteva i traženje da se ponovo o njemu izjasnite.
jer taj prvi zahtev sam poneo pre početka suđenja. Koliko me sećanje služi, to je bilo u oktobru 2007. godine. Ovaj zahtev sada podnosim nakon dve godine pošto je suđenje počelo i trebalo odavno da bude završeno. Da nije bilo ovog ogromnog zastoja i da nije bilo onog zastoja prošle godine 2-3 mjeseca koliko je trajalo, ovaj bi proces sigurno već bio završen. Sigurno bi bio završen. Ne samo dokazni postupak optužbe, nego i dokazni postupak odbrane i završne reči i presuda. Sve bi bilo okončano. Dakle, odgovorio sam i na to. Moram da odgovorim na još nešto. Kaže gospodin Markusen da sam ja kriv za odlaganje postupka i moj štaj glađu. Možete zamisliti kakva glupost. Pa moj štaj glađu je bio posledica protiv zakonite odluke da mi se oduzme pravo na odbranu. Ja sam svoj život hteo da stavim na kočku da bi zaštitio svoje pravo. I uspeo sam da zaštitim svoje pravo. I žalbeno je veće reklo da sam ja u pravu, a ne tužilaštvo ili sudsko veće koje je donelo nezakonitu odluku. Štrajk glađu mi je pomogao da se izborim za svoje pravo, a ne da odložim postupak. Jer da sam bio budala, pa prihvatio nametnutog advokata, postupak bi također odavno bio završen. Ali tako što bi optužba i odbrana, navodna odbrana, sarađivali u sudnici da se maksimalno, pod navodnicima, dokažu sve teze tužilaštva. Tako je bilo smišljeno. Ja nemam odbrane i onda sve njihovo prolazi. Pošto sam ja imao odbranu, ništa njihovo nije moglo da prođe. To je ogromna razlika. Ogromna, nesaglediva. Zašto sam čekao prvi 5 godina pre nego što je počeo proces? Zašto sam čekao 3 godine? Ja sam, vi se gospodine predsedavajući verovatno toga sećate, onako radi neke štih probe u maju 2004. godine, posle 15 mjeseci zatvora, pošto nije bilo izgleda da uskoro počne proces, podneo zahtev da me sudsko veće pusti kući da čekam početak procesa. I sudsko veće me odbilo, jer nije imalo garancije. A ja nisam imao od koga da dobijem garancije. Holandska vlada mi je i nametne advokata. Nisu ni lako našli takvog sudiju. Sudsko veće u kome ste vi bili, kako god mišljenje da ja imam o sudi Agiusu, ili trećem članu, mislim da je bio Kevin Parker, niste dozvolili da mi se nametne advokat. E onda su našli sudsko veće koje će to da prihvati. Međutim, to sudsko veće mi nije bilo doraslo. Nije mi bilo ni do kolena. I moralo je da doživi fijasko. Ništa ja nisam uradio da odugovlačim ovaj proces. Videli ste koliko sam bio striktan u poštovanju vremena za ispitivanje svedoka, u poštovanju rokova. Nikada zbog mene ni jedan dan nije izgubljen. Nikad nisam bio bolestan. Zapravo, i bolestan sam dolazio u sudnicu. Svi razlozi za odlaganje procesa su vezani za tužilaštvo. Ja vam nisam ni stavljao do znanja kad sam bolestan, a dolazim ovde. Tužilaštvo se razbacivalo vremenom. Prvo su, bez ikakvog ozbiljnog razloga, tražili izuzeće sudije Harhofa, pa su odbijeni, ali izgubili smo mjesec dana. Pa su tražili obustavu postupka da bi razgovarali sa mnom. Sjetite se šta je tražio negde u maju, junu prošle godine tužilac Mandis. A kad sam ja odbio taj razgovor, rekavši da su zakasnili, onda su tražili da se obustavi postupak, pa su imali onu obustavu od 2 mjeseca, 2 mjeseca smo izgubili, pa opet od februara gubimo već 8 mjeseci.
Iskoristili smo uti 8 meseci, možda 2 nedelje svega. Možda 4 radna dana ako mesečanje služi. Dakle, svi razlozi za gubljenje vremena su na strani tužilaštva. A kako Dom Lojbova kaže da se zloupotreba postupka dešava obično zbog zakašnjenja. Jedan jedini konkretni razlog koji Dom Lojbova iznosi u ovoj svojoj odluci iz 93. godine od 24. juna, obično zbog zakašnjenja. Ovde je ključno pitanje, jesmo li zakasnili ili nismo? Je li 7 godina preterano ili nije? I da li je ti 7 godina zaista zbog težine postupka? Nije. Vi ste videli koliko je postupak jednostavan. Defiluju svedoci, tužilac ih ispituje, ja ih ispitujem, ne ide se na lice mesta, nema potrebe da se vrše obdukcije, nisam dovodio pitanje uopšte obdukcije, ništa. Samo činjenično stanje. Postupak je išao glatko. Sve vreme je postupak išao glatko. Uz naravno polemični ton u sudnici koji je primeren svakom ozbiljnom suđenju. Potpuno glatko je išao postupak. I nije mogao da bude završen. Ja mislim da nemam nikakvog razloga da vam se obraćam u pismenom obliku, jer tužilaštvu je samo to način da odloži vaše odlučivanje. Ali ono ključno o čemu se gospodin Malpuzen nije izjasnio, to je pitanje kog dana je tužilaštvo spremno da nastavi svoj dokazni postupak. Je li sudca spreman? Evo, ja sam spreman. Kažite mi sad koji svedok vam dolazi, ja sam spreman. Preko sutra. Je li sledeća nedelja ako vam treba malo vremena? Hoćete li da vam ja pomognem da dođe neki svedok? Kažite od ovih 10 ostalih svedoka koji su vam najvažniji da ih ja zovem telefonom, da ih molim da dođu. Što li tako? Pošto ima tu neki svedoka koji su međuvremeno prešli na stranu odbrane. U početku ucenjivani, zaplašivani i tako dalje, sad se ne boje ničega i prešli. Ali ja nemam protiv ni oni da dođu. Pa gospodo sudije, možete da vidite šta stoji u njihovim preliminarnim izjavama. I da se uverite da zapravo ni tu ništa nema. I gotovo, da to okončamo. Evo, ja se nudim da im pomogne. Ali da se izjasni gospodin Markuzen, kad su oni u stanju da izvedu prvog svedoka? To što će se oni možda žaliti na vašu odluku, to ne odlaže izvršenje vaše odluke. Jer se slažete s tim? Ja mislim. Vaša odluka se primenjuje od danas, od kad je saopštena. A oni se mogu žaliti. Da vidimo koje bi to žalbeno veće prihvatilo njihovu žalbu. Ja mislim da i to nemoguće. A pogotovo što od vas moraju tražiti dozvolu za ulaganje žalbe, ja mislim da ćete vi odbiti, da tako očekujem, da im date takvu dozvolu, jer i to je jedna zloupotreba postupka. Samo da se gubi vreme. Tu ima više da se odluči. Da se ja nepodnošljivo ponašam ovde u sudnici, da se tučem sa stražarima, ili da fizički napadam tužilaštvo, ili da nečim gađam svedoke, ili da se nepristojno izražavam prema članovima sudskog veća, ili bilo šta drugo što bi dovelo do toga da me izbacite iz sudnice, jer vi imate pravo optuženo koji se nepristojno ponaša da odstranite iz sudnice. Pa jednom, dva put, tri put, i to je jedini slučaj kad biste mogli da nametete svedoka, jer svedok se ne ponaša civilizovano u sudnici. Na mene ste mogli više puta da se ljutite zbog mog metoda ispitivanja svedoka ili iznošenja određenog činjeničnog stanja, mogao je tužilac da bude nezadovoljan i uvek je bio nezadovoljan. E, ali to nisu oni razlozi koji bi doveli do toga da me vi izbacite iz sudnice. Pošto vas nikad nisam doveo u situaciju da me izbacujete iz sudnice, besmisleno je raspravljati o nametanju advokata. I besmisleno je odugovlačiti više raspravu o tom pitanju.
da nam kaže gospodin Markusen, kad će oni preostalih 10 svedoka izvesti u ovih 5 sati i 15 minuta. Pošto ste im nekoliko svedoka optužbe pretvorili u svedoke suda, kao sudsko veće ste im uštedili više sati i nema razloga da im prihvatite povećanje broja preostalih sati. I da onda vidimo, može li tužilac da završi svoj dokazni postupak do kraja novembra, najkasnije, i koliko ću ja imati vremena za dokazni postupak odbrane, i da vidimo šta je sve još potrebno da se obezbedi za dokazni postupak odbrane. Hoću li ja sam da izvodim zaista taj postupak ili ću imati saradnike, u kakvim uslovima i tako dalje. Postoje, kod mene postoje razne varijante dokaznog postupka odbrane. Jedna je varijanta, ako se branim punim kapacitetom uz pomoć mojih saradnika, uz sve ono što je dato, na primjer, gospodinu Slobodanu Miloševiću u njegovom procesu, ili ću ja ostati bez ikakvih tih prava i bukvalno se sam braniti u dokaznom postupku odbrane, od toga zavisi koliko će to vremena trajati i tako dalje. Ali, da sad razjasnimo sve te stvari. Nema potrebe novu statusnu konferenciju pa da vidimo kad ćemo. Evo sad smo tu, videli smo na čemu smo i ajde da nastavimo. Ako ne mogu iz tužilaštva da nastave, ja mislim onda da vama, gospodo sudije, ništa drugo ne preostaje nego da donesete presudu o odbacivanju optužnice na osnovu doktrine zloupotrebe postupka. Ja, evo, mi će se šeđati. Dobro, gospodine Šešelj, vi ste odgovorili gospodinu Markusenu. Vaš je odgovor ušao u transkript. Budući da je ova rasprava također i prilika da se spomenu pitanja vezana za pritvor i vaše zdravstveno stanje, želio bih reći da smo ovog poslijepodneva dobili izvještaj kardiologa, vojnog kardiologa iz Beograda, sa VMA. Općenito govoreći, o tome bismo trebali govoriti na zatvorenoj sjednici, međutim, vi ste nam rekli da kad je riječ o vašem zdravlju, da se sve može raspravljati na javnoj sjednici, onda dakle možemo o tome govoriti na javnoj sjednici. Izvještaj je napisan na engleskom, mora biti preveden na vaš jezik, tako kako biste ga mogli pročitati, jer ima 60 stranica. Ja sam ga pogledao prije ove sjednice i u osnovi u njemu se iznose isti zaključci koje je već donio i liječnik iz pritvorske jedinice Ujedinjenih naroda. Attention. To je jedan ozbiljan rad. Međutim, skrenuo bih vam pažnju na stranu 12 u ovom izveštaju. I na preporuku koja se iznosi pod stavkom 5. Naime, ovaj veštak nam kaže sledeće. On kaže da može da dođe do stresa tokom suđenja i da iz preventivnih razloga taj stres treba kontrolisati u slučaju potrebe i putem lekova. Tako je, moja svesrdna preporuka je sledeća. Prilikom zasedanja molim vas da ostanete smireni, što vi načelno i jeste, ali dakle ključnog je značaja da ostanete smireni i da se ne nervirate. Jer kardiolog nam kaže, a to ćete vidjeti u tom njegovom izveštaju od 40 strana, koji je veoma zanimljiv, jer se u njemu poziva na različite studije iz više zemalja, naročito iz Sjedinjenih Američkih Država, i navodi da je moguće doživjeti srčani udar prilikom sednice i umreti na licu mesta. I to je obrazloženo jednom tabelom koja je sastavni deo izveštaja. Ja želim da vi ostanete u životu i zbog toga mi je važno da budete što je to smireniji moguće. Dakle, pročitat ćete ovaj izveštaj.
U njemu se navodi 10 važnih preporuka, a u petoj stoji nešto što samo vi možete da ispunite. Kada vam bude ovaj izveštaj dostavljen, a bit će vam dostavljen, proučite ga. Izveštaj će takođe biti obelodanjen lekaru u pritvorskoj jedinici, u onom delu koji se odnosi na njega, no ono što je meni najviše palo u oko, to je pitanje tog stresa koji se doživljava prilikom pretresa. Ja naravno znam šta je to. I same sudije su i tekako izložene stresu. I zbog toga je neophodno biti pribran. Eto, to je ono što sam žela da vam saopštim. Gospodine Šešelj, pored toga, kako je vaše zdravstveno stanje? Da li ste dobro? Ne, predsedajući, ja se izuzetno dobro osjećam i nemam nikakvih zdravstvenih problema, osim one standardne astme koju držim pod lekovima. A što se tiče stresnih situacija, znate šta, nijednu stresnu situaciju ja nisam imao u sudnici ispitujući svedoke i eksperte tužilaštva. Sve moguće stresne situacije vezane su za insistiranja tužilaštva na kršenju mojih procesnih prava. Znači, stresna je situacija čekati 8 meseci da li će suđenje nastaviti ili neće. Stresna je situacija iščekivati hoće li opet neko pokušati da mi nametne advokata ili ne. Mada sam ja, priznao sam vam to već, bio prilično relaksiran u tom pogledu, pa sam prestao i da odgovaram na zahteve tužilaštva. Jer sam vedao u vaš moralni dignitet. Ali, mislim da nema potrebe baš sad raspravljati o mojim stresnim situacijama. Ja duboko saosećam sa gospođom Kristinom Dal, gospodinom Mandisom, koji su imali mnogo više stresnih situacija kad su im propadali svedoci u sudnici, sa gospođom Bise i sa gospodinom Markuzenom, čiji su svedoci također ovde propadali, njima nije bilo ni malo prijatno. Znate, ja kad sam uspešan u ispitivanju svedoka, meni se nagomila adrenalin, pa možda ponekad deluje malo euforično, ali ta je euforija zbog zadovoljstva, jer sam bio uspešan. Nije to klasična stresna situacija. Naravno i radost može izazvati stres. Ali ova tuga kojom su tužioci bili zaokupljeni kad su im propadali svedoci, ja mislim da je mnogo više njih izdržavala stresnim situacijama, pa dobro je što su gospodin Mandis i gospođa Dal otišli iz ovoga predmeta, jer su oni sazmeno svojoj veličini imali mnogo veću kilažu nego ja, a sad su mi ovde dali šlang tužioce kod kojih je taj rizik verovatno manji od iznenadnog infarkta u sudnici. Pa ja mislim da bi ovo bila dobra tema za klađenje ko bi prvi ovde mogao da dobije infarkt, ili ja ili neko od tužilaca. Nadam se da mi ne zamerate na ovoj posljednjoj šali. Ali zaista nemam zdravstvenih problema i spreman sam koliko sutra za nastavak procesa. Ja, très bien, au moins vous nous rassurez. Ste da veći sudija u redu, bar ste nas u tom pogledu razuverili. Sada bih želeo da pređem na drugu temu, gospodine Marko Savinovite. Tužila što mogu svoje zapažanja da iznesem i docnije. No, želela sam da se osvrnem na preformulisanje zahteva optuženog, ali mogu time da se pozabavim onda kada već u to bude odgovarala predsedavajuća sudija. U redu, možete ponovo da uzmete reč u vezi sa tim zahtevom. Tužilaštvo, koliko sam ja shvatio, optužen je izmenio svoj usmeni zahtev, te on tako sada traži nastavak suđenja. Suđenje je trenutno odloženo zbog odluke koje je već donelo većinom glasova, ako se ne varam, u februaru mesecu ove godine. Časni sude, gospodine predsedavajući, prilikom statusne konferencije održane 16. juna ove godine, vi se istakli.
da uprkos tome što ste vi podvukli značaj ove odluke i uprkos tome što ste mu skrenuli pažnju na to da može da uloži žalbu na odluku, on nije uložio žalbu na odluku. I onda ste vi istakli da ćemo onda bez sumnje ponovo slušati svu tu argumentaciju iznova i tu se pozivam na strane zapisnika 14.554 do 555 i sada meni deluje kao da se zaista ponovo pojavilo isto pitanje. Optuženi osporava odluku o odlaganju suđenja, mada na istu nije uložio žalbu. I zbog toga mi tražimo da se ovaj njegov zahtev, koji je sada preformulisao u sudnici, odbaci. Oui, monsieur Sechen. Predsedavajući, da, gospodin Žersin. Pa, mene zabrinjava način razmišljanja gospodina Markusena. Odluka koju ste vi doneli pre 8 meseci nije odluka za sva vremena. Vaša odluka je, pretpostavljam, donesena, jer je u onome što od vas tražilo tužilaštvo bilo nekih indicija na osnovu kojih ste smatrali da treba da donesete takvu odluku. Prošlo je 8 meseci, a niko nije izneo ni jedan dokaz da sam ja ili moji saradnici zastrašivali svedoke, pritiskali, ucenjivali, pretili ili bilo šta drugo radili. Ako 8 meseci nije bilo dovoljno da se iznesu dokazi, da se potkrepe takve tvrdnje optužbe, jel treba 80 meseci? Koliko treba? Jer vi da ste imali jedan dokaz, vi biste pokrenuli postupak za nepoštovanje suda. Niste imali ni jedan dokaz. E onda ste išli na to da se vodi postupak protiv mene za nepoštovanje suda zbog knjige koju sam objavio pre početka suđenja. I našli ste tamo trojicu sudija koji su bili spremni da me osude za to, a da nisu knjigu ni pročitali. Međutim, sad žalbeni postupak, žalba na 80 strana, još se prevodi do duše, treba odgovoriti sad na žalbu. Nije lako odgovoriti, jer u celoj knjizi nema ni jednog mog autorskog teksta. Knjiga je zbirka dokumenata. Nijedan od tih dokumenata pojedinačno nije poveljive prirode, nije nedostupan javnosti. A kad se svi ti javni dokumenti sklope u jednu celinu, neko bi pažljivim čitanjem mogao da zaključi o kojim se to zaštićenim svedocima radi. Pa vidite kakav je to presedan, to se nikad još nije desilo u istoriji pravosuđa. Pa samo zbog toga ja ću ući u sve udžbenike međunarodnog krivičnog prava. U sve. Od sad pa nadalje. I naravno ja očekujem da padne ta presuda, a ako ne padne, nije važno, a mora će da padne. Knjiga, zbirka dokumenata, nijedan dokument nije poveljive prirode. Sudsko veće nije ni pročitalo knjigu, knjiga nije ni prevedena. Nego su poredili sa 212. strane i 846. Pa su rekli, ko pročita ovo na 212. i ko pročita ovo na 846. Sad na tome govorim. I'm sorry, to je spravo. Sudija Harhoff, izvinite što vas prekidam. Mislim da ovo nije pravo mesto da iznosite svoje argumentacije u vezi sa presudom koju je donelo pretresno veće 2. Nama je jasno da je žalba u toku, ali mi u vezi s tim ništa ne možemo da preduzmemo. Predsedavajući sudija, gospodine Šešelj, moj kolega je potpuno u pravu i ja sam imao nameru to da vam kažem, postupak je u fazi žalbe, prepustimo žalbeno veću da obavi svoj posao. Samo bih želao da uđe u zapisnik da sudije u sastavu ovog veća nikada nisu u svojim rukama imale kakvu god knjigu koju ste vi napisali. Je n'ai jamais eu un livre. Nikada mi nije dostavljena knjiga čiji biste autor bili vi. Želim da to bude sasvim jasno. Je voulais également vous dire. Pored toga također sam želao nešto da vam kažem u vezi sa pitanjem videosnimka. Veće će
tokom sledećih nekoliko sati, sutra preko sutra, zavesti jednu odluku. Aha, pravna savjetnica mi kaže da odluka već je zavedena, odlično. Tako da, pošto je odluka već zavedena, mada sad opet treba neko vreme i da se ona prevede, pa je bolje da vam ja kažem šta stoji u toj odluci, a naročito u dispozitivu, pošto je to najvažniji deo. Podsećam da su 20. marta 2008. godine tražili da vam tužilaštvo obelodani sve video snimke koje ima na raspolaganju prilikom zasedanja 12. juna 2008. godine. Tužilaštvo je izjavilo da ti video snimci se nalaze na 12 harde diskova i da ima preko 1000 sati snimaka. Posle toga usledio čitav niz događaja. Tužilaštvo se obratilo veću zahtevom za povraćaj video snimaka, pošto je tužilaštvo shvatilo da je greškom obelodanilo video snimke koji nije trebalo vama da budu obelodanjeni. Dakle, dispozitiv odluke glasi ovako. Veće nalaže da popis od ovog trenutka ima poverljivi status, da u roku od mesec dana, počev od dana donošenja odluke, video snimci koji mogu da budu obelodanjeni optuženom, budu stavljeni na raspolaganje privilegovanim saradnicima optuženog u jednoj prostoriji Kancelarije za vezu u Beogradu, koja će biti otvorena za te svrhe, a u kojoj će se nalaziti sva potrebna neophodna da se ti snimci pogledaju. Treće, privilegovani saradnici nemaju pravo da kopiraju ove video snimke, niti da ih iznose iz prostorije u kojoj će im oni biti stavljeni na raspolaganje. Četvrto, sekretarijat treba da preduzme sve neophodne i nužne mere kako bi optuženom i njegovim privilegovanim saradnicima olakšao korišćenje video snimaka radi odbrane optuženog u okviru ovog postupka. Naročito sekretarijat u pogodnom trenutku treba da omogući puštanje veću onih odlomaka video snimaka za koje optuženi njegovi saradnici budu smatrali da su relevantni. Peto, video snimci treba da se dostave tužilaštvu kada se donese konačna presuda u ovom predmetu. U ovoj odluci, pored toga, stoji i pasus 23-24. Ovo dva pasusa su zanimljivi. I imat ćete priliku da odluku pročitate u celosti. Ukratko govoreći, u ovoj odluci stoji da, dakle, za sada postoje video snimci od sekretarijata suda. Tužilaštvo može njih da preuzme bez ikakve potrebe da već interveniš. Drugo, popis u kojem se navode svi video snimci treba da bude poverljive prirode. Pošto je kod vas već godinu dana, vi i vaši saradnici obavezni ste da taj spisak, taj popis svih video snimaka bude poverljive prirode. Potom, navodi se da će sekretarijat vašim saradnicima staviti na raspolaganje video snimke, one koji su relevantni za vašu odbranu, i koje će on imati prilike da pogledaju. Veće traži od sekretara da preduzme neophodne mere
kako bi to bilo izvodljivo. Pritom naglašavam, kao što vam je jako dobro poznato, prvobitno je bilo u najmanju ruku 6000 sati videosnima kako je valjalo pregledati. Pored toga, veće je posebnu pažnju posvetilo tome da u svojoj odluci istakne da vaši saradnici nemaju pravo da kopiraju videosnimke. Dakle, oni će doći u Beograd, pogledati videosnimke, odati beleške ako je to potrebno, ali neće moći da naprave duplikate videosnimaka i da ih ponesu sa sobom. Eto, tako glasi odluka koju je veće donelo. Mi od vas tražimo da pročitate odluku u vezi sa ovim videosnimcima u pismenom obliku kada ona bude prevedena, ali s obzirom da je reč o nečemu hitnom, smatrao sam da je poželjno da vam pročitam dispozitiv, jer je odluka već zavedena, ali još uvijek nije prevedena na vaš jezik. Ja, mislim se šel, eski. Dobro. Gospodine Šešelj, imate li nešto da nam saopštite u vezi sa tim videosnimcima ili ne? Pa samo vas podsjećam da ja imam trenutno samo jednog pravnog savjetnika sa ovim privilegijama koje pravilnik dopušta i case menadžera. Meni su dva pravna savjetnika suspendovana. I ja fizički nisam u mogućnosti da iskoristim ta prava koja mi dajete vašom odlukom. Ne može to jedan čovjek sam da uradi. Ako mi predsjednik suda, odnosno sudija na koga je on trenao ovlašćenja, Mehmet Ginej, vrati ova dva pravna savjetnika, pa još toj trojici pravnih savjetnika dodam i Dejana Mirovića, koji mi se pokazao kao dobar savjetnik u ovom postupku za nepoštovanje suda, možda bi mogli taj posao da obave. Ali ako je to, ako ostane samo jedan pravni savjetnik i case manager, onda je to nemoguće. Ja, donc... Predsjedavajući, dobro. Dakle, upravo ste, valja sačekati odluku predsjednika, pa ćemo vidjeti šta će on izjaviti u vezi sa vraćanjem privilegovanog statusa gospodinu Krasniću. Moram da se posavjetujem sa kolegama. Ja, mislim Markusen. Predsjedavajući sudija, gospodine Markusen, posavjetovao sam se sa kolegama, jer kada reč o ovom zahtevu gospodina Šešelja, usmenom zahtevu u vezi sa zloupotrebom postupka, i s obzirom na to da je optuženi mišljenje da treba odmah nastaviti suđenje, veće vam daje 15 dana da sastavite pismeni odgovor. Rekao sam 15, ne 14 dana. Oui, enfin, l'article 126 dit... No dobro, u pravilu 126 stoji 14 dana, ali veće je rekao 15 dana. Tužilac Markusen, hvala vam časni sude na velikodušnosti. Nadam se da neće to biti sagledano kao neko neprimereno otezanje
sa suđenjem, pošto sam već ustao da istaknem sledeće. Na stranici zapisnika 29, a to su redovi u zapisniku, u redu zapisniku 2, tu se pominje na jednom mestu pretresno veće. Da su uvid, da snimće bi odanjeni pretresno veće. Pretpostavljam da je greška u transkriptu. Predsedavajući sudija, hvala vam gospodine Markusen. Poslednja tema, gospodine Šešelj. Vi ste nam se pre nekog vremena obratili sa pitanjem koje je povezano sa snimanjem saslušanja jednog zaštićenog svedoka, neću dakle navesti ni ime svedoka, a ni datum kada je pretres održan. Nismo saznali, ja sam vas obavestio, da zbog problema tehničke prirode ne postoji audio i video snimanje. Jedini trag o saslušanju tog svedoka jeste zapisnik na engleskom jeziku. Taj zapisnik na engleskom jeziku preveden je na vaš jezik. Shodno tome, u mogućnosti smo da vam dostavimo na vašem jeziku celokupni transkript održanog saslušanja. Ne možemo to da dostavimo ni u jednom drugom obliku, osim u obliku transkripta. Kao što vam je poznato, kada ja uzimam reč, kada vi uzimate reč, kada tužilaštvo ili sve dok uzimaju reč, sve što mi izgovorimo se zapisuje istovremeno u zapisniku na engleskom jeziku. Dakle, zapisnik se ne vodi na francuskom jeziku, a ne vodi se ni na vašem jeziku. Ali kada ima nekih poteškoća sa prevodom, onda se na osnovu audio zapisa može proveriti šta je tačno izrečeno. U ovom konkretnom slučaju, zbog neke tehničke poteškoće, taj audio zapis ne postoji. Imamo samo tekst na engleskom jeziku, za koje je sad obezbeđen prevod na BHS. Skoro postavljam vam sledeće pitanje. Ukoliko vam se na vašem jeziku dostavi transkript celokupnog zasedanja, da li vam je to dovoljno? Gospodine predsedavajući, koliko mene sećanje služi, u svedočenju tog svedoka nije bilo ništa problematično po interese odbrane. Ja mislim da sam ga vrlo uspešno ovde ispitao i ono što bih ja želeo samo da proverim, da nije neko možda ubacio u transkript nešto što nije bilo u saslušanju. Onda bi vas pismeno obavestio i skrenuo vam pažnju na taj segment. Ukoliko ne bude ništa dodavano van onoga što je zaista rečeno u sudnici, to će za mene biti sasvim dovoljno, jer moji saradnici inače sa ovih snimaka meni na papir skidaju kompletno saslušanje, jer mi je tako lakše da se služim. Ja ne mogu da se služim na osnovu tih snimaka, onda bi to bilo potpuno nemoguće. Ja sam vizualni tip vezan za papir i jedno ako imam pred sobom papir mogu da funkcioniše. Ne mogu da funkcionišem ako gledam film pa da belešim na ekranu. Tako da neće biti problema. Ako bude neki problem ja ću vas pismeno obavestiti. Nadam se da će mi odmah to sekretar dati posle zasedanja. Ja bi... Predsedavajući sudija, dobro. Ja ću vam to s mesta dostaviti. Eto, ovo je celokupni transkript. Poslužitelj će vam to sada s mesta uručiti. Bjam. Dobro. Ako više nema tema o kojima valja raspravljati, pošto su sve strane u postupku uzela reč i iznala svoje stavove u vezi sa različitim temama, ja bih
okončao ovo zasedanje, zahvaljujem se svim prisutnima. Molim, ostanite.